ćemo kao i do sada o svim pitanjima da zajednički odlučimo sa učesnicima komasacije, jer je komasacija postupak koji zahteva, znači, saglasnost volja svih koji su zainteresovani, pogotovo učesnika, odnosno vlasnika parcela. S obzirom da smo mi iz raznoraznih razloga koje ne bih hteo da obrazlažem, ušli u vremenski cajtnot sa rokovima, da se bliži optimalni rok za jesenju setvu i skidanje useva, mi želimo da zajednički sa učesnicima komasacije donesemo odluku da određeni postupak ili nastavimo, gde ćemo da probijemo rokove za jesenju setvu, a precizno ne mogu da kažem do kad ćemo to da završimo, možda do 15. decembra, a možda i do 10. januara, ili ćemo zajedno sa meštanima da odlučimo da odradimo sve tehničke poslove oko privremene nadale i pravni deo oko zapisnika, a u vođenju posjed i novu putnu mrežu uradimo sledeće godine. Ako oni odlučuju da deo postupka odložimo za sledeću godinu, oni će nastaviti sa obradom svojih postojećih parcela i ostaće i postojeća putna mreža, a za sledeću godinu ćemo staviti tu nadalu.